Hotel mama je na godišnjem, dragi ljudi, da li ste vi od onih mama što su kuhale po 2 ručka, ugađale želje svima ukućanima, ovaj neće palačinke, ovaj neće sarmu, ovaj neće ono, ja sam znala nekad po cijele dane provesti u kuhinji i kuhat. Jučer djeca su bila bezobrazna prema meni, znači sinu sam rekla, krenuo je van bez jakne i rekla sam ukoliko ovako izađeš, rekao sutra nema mobitela. On je uletio u stan, zalupio je vratima, kada je odlazio, uzeo je naravno jaknu, ali je zalupio toliko vratima da samo što mi nije strgo vrata. Kćerka, kada je on izašao, me pitala smije ona se igrati na mobitelu. Ja sam rekla ne smiješ. Ja rekao idem u šetnju, ako želiš možeš sa mnom. Ne, ona ne želi, ona će ostati s tatom kod kuće. I ja izašla, ona meni šalje poruke preko sata da kako sam ja bezobrazna, šalje mi smajlija, a ja na to ne reagiram. I poslije došla ja kući, a ona plače, ja sam tako bezobrazna prema njoj, ne znam svašta mi je rekla, da kako me ne voli, svašta nešto. I ništa, moj muž otišao negdje i sad oni gladni. I ja velim, rekao, hotel mama danas, rekao na godišnjem, ko je gladan, nek si pravi sam. I krene sin, ja bi ovo jeo, rekao sam si pravi, ali ja ne znam, rekao znaš ti sve, rekao ja ću samo pogledat, ali si pravi sam. I ništa, ustali oni, prave si sendviče i ništa, napravili oni, sad idu spavat i normalno je bilo navečer da se posvađaju, jedan glasan, glasno diše, glasno se okreće u krevetu, znači uvijek je bilo nešto. I ja samo sam jednom rekla, čujem li još jedan ton? Rekao, sutra nema mobitela. I ja otišla u boravak, napravila sebi čaj i čujem ja njih. Stišaj se! Dere se on, ona provocira. Ja ništa. I tako jedno 10 minuta. I ja nakon 10 minuta uđem. Rekao, ukoliko vas još čujem, rekao, sutra nema mobitela. Ukoliko vas još jednom čujem, nema ni preko sutra. I ja napustim sobu i ništa. Oni se stišaju i za jedno 5 minuta zaspu. Ujutro, mama, da li možemo mobitel? Rekao, danas nema mobitela. Ali ona je mene... Danas nema mobitela. I dragi moji, oni su shvatili da ukoliko su prema meni bezobrazni, da nema više. Ja ne povlačim svoje granice. Ćerka je došla do mene, kaže, mama, ispričavam se što sam ti jučer rekla, ja tebe volim. Rekao, kćeri, i ja tebe volim. Rekao, najviše na svijetu. I tu smo se zajedli jednostavno da oni vide da ja njih volim kao osobe, ali ne toleriram više njihovo ponašanje. To je velika razlika.